moje gošće, dragi, možete da priđete za sto, pošto sam ja postavila moje glavno današnje jelo, ribica u sosu. Hajmo da vidimo to čudo. Šta mislite, gospođice, šta će to da bude? Ne znam, u sosu nekom. Ribica. Riba, mislite da će biti riba u sosu? U sosu, ali u sosu limuna je ništa. Ne znam, vidjet ćemo. Ajo. Jao. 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 To je glavno jelo. Da. Pa ja ću trći ovdje vadi. Izvolite, sedite. Otpade mi kola. Pa naravno kad koristite jeftine nadogradnje. Izvolite, sedite za sto. Hvala. Pa eto, kao što sam već rekla, ja sam vam spremila moj specijalitet, ribica u sosu, pa nadam se da će vam se dopasti i da nećete sve požderati kao malo pre. Pa prijatno. Pa hvala. Evo, možete nastaviti da početi da jedete. A u šargarepu ste vi kuvali? Da, to sam sve ja lepo spremila sa povrće, sos i ribica. Kao što vidite, jedna riba je u pitanju, pošto nisam imala para za više. Dobro, šta ćemo? Ja baš ne volim ribu, ali... Joj, svugde luka. I kose. O Bože, preznala sam se. Joj, majko moja. Glavno, jelo smo dobili ladno fulet. Pa ja ne znam stvarno zašto Nema struje, verovatno, žena. A vi bunite kad se to jelo, inače služi hladno. Jeli? Po ovom hladnim danima baš nam je do hladnog jela. Pa, znate, gospođice, kako ste rekli da se zovete? Nata Granata. Aha, draga Granato. Mislim, u pravu je Srebra. A, što vi to mislite? Pa zato što zimi se jede zima, hladno, a leti vruće, u leto uleti ti vruće. Da, zimi ti je hladno, uleti ti vruće. Jeste. Leti ti vruće, pa ti uleti vruće. Ja se stvarno nadam da vam se dopada. Meni se dopada, ne znam kako vama. Dobro, ostavite nešto iza kerove, pička materina. Uma ga luk da pojede. Pa evo, ja ću sad da vam pokupim tanjire, pa onda sledi dezert, koji se zove inače šećerna bolest. Da. Nadam se da će vam se isto dopasti. Pa eto, vi možete da priđete u dnevni boravak, da sačekate dok dezert bude gotov, neće dugo i onda možemo nastaviti sa jelom. I sa ostatkom večeri. Dobro. A imamo neki zadatak da mi ne budemo nam dosadno? Pa imate daću vam zadatak da nacrtate kako vi doživljavate ovu večer. Super. Eto, ja mislim da bi to bio idealan zadatak za večeras, pa posle večeri ćemo, to jest vidjet ćemo kad završim dezert, šta ste nacrtali. Dobro. Eto. Samo vidite kako braš večer. A kako vam se sviđa večera? Pa znate šta, nekako mi luk mi se nije sviđao, previše luka je stavila, onaj sos mi se sviđao, ali riba, a vama? Pa meni se luk najviše dopao, ali riba nikako. Nikako. Em je bilo malo, Pa mislim, ja ceo dan nisam jela. pa nije, čekala sam da dođemo jedva, nekako. Pa dobro, možda to je ona izračunala gramski koliko nama treba. Da, kalorije. Kalorije, da. Tako da, pa dobro.